Naša ekipa televizije obišla je selo Maruljevac i zabeležila trenutno stanje. Da čujemo jednog od meštana Maruljevca kome je domaćinstvo poplavljeno. Mi ne možemo sad, voda ne može da pređe preko, ulice, jer mi smo vodu dobili od ozdola od Mlave preko ulice. Opšte, vidite kako je stanje, da je stvarno žalostno i užasno, ali šta da radiš? Ne može se da se izbegne. Thank you.